Milena nije došla sama, došla je sa kućnim ljubimcem, ali isto ono što je neminovno, što si ti rekla, Ivon, Milena, naša najpoznatija ritmička gimnastika, ja u svetu baleta, i onda opet ta priča kada ćemo početi da radimo, kako će izgledati te vežbe, i upravo o tome ja pričam i sa našom sagovornicom Milenom Reljin. Najpre, Milena, moram da vas pitam, jer vam nedostaje, s obzirom da ste radili i uvek radite puno, a dosta se dugo poznajemo, nedostaje li vam sad taj rad sa decom i prosto nema tih fizičkih aktivnosti? Pa sad moram da budem iskrena do kraja. Neku ruku, naravno da mi nedostaje. Mislim, pre svega, mislim na njih. Znači, koliko će njima i kakav će uticaj ova pauza i nerad u sali, ali moram da ih pohvalim da su vredni i rade kod kuće, ali to ipak nije to i taj povratak kako će uticati na njih. S druge strane, moram da priznam, čini mi se da nama starima malo ova pauza od tempa životnog u kome se nalazimo i stalno negde trčimo, jurimo, puno toga što smo imala i u prethodnom periodu, skoro svake nedelje, nekih dešavanja, nekih putovanja i takmičenja. Putovanja, što je sve trebalo da traje negde do kraja juna. Moram da priznam da mi malo i prija ova pauza, ali mislim da je već trebalo da počnete da radite. Kažete da su devojke odlične, devojčice, imate i juniorke i seniorke, i da su vredne i da vežbaju. Kako ste to povezali, kako ste to osmislili, s obzirom da sve je online i nastavnička veća, evo danas smo to saznali na fakultetima, i isto tako se odvija i nastava. Kako ste vi to osmislili? Mi smo krenuli odmah, već 16. marta smo krenuli sa tim nekim treninzima i vežbama koje one rade kod svojih kuća, u svojim stanovima i sobama. Otprilike snimimo neke vežbe, neko od devojčica snimi sve to što ja zadam, onda postavim to na grupe, onda one mene vraćaju kako su to radile, da su radile, koliko su stizale, jer ne mogu sve njih da uklopim u nekom trenutku da imamo recimo preko Zuma, da imamo trening, zato što su različitog uzrasta, od drugog razreda osnovne škole do četvrtog razreda gimnazije. Tako da one to sve sami završavaju, ali moram stvarno da kažem još jednom da ih pohvalim, da su vredne i da rade i da izvršavaju sve te svoje obaveze, i dosta su i maštovite i kreativne. Mi postavljamo svaki dan po tri njih koji rade neke zanimljive vežbe ili neke svoje vežbe koje sam im ja zadala ili neke same koje su još dodatno osmislile, koje smo ranije radile. Tako da, eto, svaki dan na našim mrežama društvenim, na Instagramu, na Facebooku, mogu da se vide naše ritmičarke kako vredno treniraju u svojim stanovima. Hvala, Milena, i svakako se vidimo nekim lepšim povodom kada ćemo pričamo, kada počnu ponovo takmičenje i kada počnu i te fizičke aktivnosti. Fizička aktivnost, ono što je neminovno, što sigurno znate i znamo svi, jeste jako dobra, jako važna za jačanje tog imuniteta. Ide lepo vreme, polako će se otvoriti i otvaraju se parkovi, tako da, eto, osim što možete da idete u teretanu, moći ćete i da šetate i da vežbate napolju. Studio. Puno vas pozdravlja.